bili tu, a pokazao sam jedan dokument kako je, recimo, bivši ministar odbrane Libije i zamjenik premijera postao premijer i šta je sve moralo da se uradi, a kakve je benefite imala između ostalog i Srbija od toga. Naravno, bez jednog jedinog dinara od naše zemlje i od naše zemlje, osim nekih poklona, evo i skoro sam dobio jedan. Đedo, imaš kuticu tamo negde, mislim da je kod stuba ili tako, crna u... To je bilo maksimum što sam ja dobijao države. Do te 95. godine imao sam i logistiku, imao sam sve, ali tada država Srbija je prestala da postoji. To je bilo na dan moje presude 4. oktobra 95. kada je usvojen pravilnik o upotrebi sredstava prinude koji sam ja pisao 91. i ušao je u priručnik Policijske akademije, skinut je, mislim, 99. ili ne, 2000. ili 2001. a kasnije u čuvenom sarajevskom procesu u celosti prihvaćen taj pravilnik za upotrebu sredstava prinude od strane KFOR-a, UNPROFOR-a, ne znam kojih sve međunarodnih institucija, ali mi kao država, kada je jedna partija kao što je JUL uspela da pobedi pravosuđe, javnu bezbednost, UDBA, tužilaštvo, to je bio kraj te države. Upravo sam zbog tog zvao generala, odnosno šefa tajnih operacija u Novi Sad, da posvedoči tom prisutnom narodu da li je bilo šta neistina od tog što sam rekao, s tim što te 2000-te ja sam okrivljivao njega i još 12 naših prijatelja, naravno i sebe, za sve što nam se desilo. Kada pričamo o tom, pošto sam to već i rekao tamo, mi živimo u jednoj zabludi već 23 godine, u zabludi da je došla nekakva demokratija, u zabludi da je to uradio Montgomery, Sjedinjene Države i ostatak sveta. To nikakve veze nema sa životom. Svi su bili iznenađeni tim 5. oktobrom. Šta tu treba?